Nije da, da ne ide. Pa sigurno da sam dužan. Pa ja znam da sam dužan. Eto li kreće hoće. Pa jes, znam ja. Nisam čuo za sada ide nefijem. Ne, ja znam da taj dug, ne mora mi govoriti. Dogodne ćemo ga onda. Ako budeš ovako zdrav po ove godine. Hajmo dogodne. De mi kaži, samo bil ti mogao biti zdrav sa jednim. Samo jedan komadić u liki, eto ništa reći. Tako je. Nema šta da ti nije. Kaže? Kaži. Ja čujem, kad ostariš, nemaš više onda. Pa daju oni, nego ti odgovaraš za sebe, znači ne brani niko, nema to, ne brani. Ja sam imao 75 godina lani čovjeka, da. Sa Izačića. Sović jedan, Sović. Ali nije bio problem. Ovo je nije bio problem, stvarno. Taj, često budu ti najstariji, ne budu problem, nego bude neko se razboli ovako. Ti vidiš, ima jedan što mi. Jer ovaj ti su meni pričao kako čovjek ide učitavan i sve, da. Ovo kao, da smo ovaj s tim posla, ti bio sprovodnik. Da, je bio bolestan, da. I sad, to imaš tim posla sve. Ljudi. A ovaj, Bog je odredio te 5 istotki sata.